Visoke temperature koje su usledile zahtevaju od stočara sređivanje ovaca ili pripremu za letnji period. Ta priprema podrazumeva šišanje ovaca, uređivanje, vađenje krvi ovcama i obnovima radi provere generalnog stanja i kontrole. Znači ovce sad je da se šišaju, papci da se seku, to je znači nešto pod obavezno, vrućine dolaze, tako pre vrućina da se to uredi, a i pre programa mera što radi veterinarska stanica, znači vađenje krvi ovcama i ovnovima, znači kontrola mora da postoji, znači da se ne bi širale neke bolesti koje oduzimaju jako puno znači stada, jagnjići koji ne mogu da napreduju, jako puno pobačaja. Promenom vremenskih prilika menja se i režim ishrane ovaca. Ishrana neka, evo detelina je počela, prvi otkusi su deteline skupljeni, i to je nešto što se sad u maju radi i što je najaktuelnije. Prvo jagnjenje očekuje se početkom avgusta.